Da li će prinudno sletanje zaista biti neophodno? O, koliko vas je došlo i strogi živi taj, da u zori u strašno se smejete i plačete dok vam pevar leki. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja sam Miša Milanović, po zanimanju sam novinar, radio sam i druge stvari. Recite, šta ste nam spremili? Spremio sam jednu veoma dirljivu ariju. Ja kažem da je to jedna od najemotivnijih arija, arija koja je u stanju da dopre do najtvrdokornijeg srca, naravno tu ne mislim na žiri. Lariozo di Paljači, Vestila Đuba. Izvolite. Poveruješ. Sve tu forse u luhom. To sej paljačo. Tramutaj lace lo spavljaj. Mai del pianto e non ha smorfia è il segnato è il dolor arrivi paraccio. Šta ste ono rekli, čime ste se vi bavili pre pevanja? Pa bio sam novinar, urednik, direktor, ne znam, radio za Propol firmu, zovem Vlada Srbije, tako svašta. Znate šta, ovaj, po mom mišljenju, to je sve bilo gubljenje vremena. Ali moram da vam kažem, ovo je bilo bez greške i predivno i hvala vam. A imam grip. Možda bi bilo i bolje, ali ovoga puta sam pevao sa gripom. Šta reći? Hoćete neku serenadu možda? Ne, nema, apsolutno. Ali vidite koliko ste nas potresli, jel vi to vi primećujete? Da. Da, da, evo ja glasam, kažem da. Evo Danica je počela glasanje, Ivane. Ljubim ruke. Naravno da. Hvala od srca. Ja mislim imamo favorita. Veliko da. Dobro, ja sam sigurna ste vi vašu suprugu osvojili nekom arijom koju ste izveli ili serenadom ili nečim sledećim. Ona mrzika koja peva. Mada je ona kreirala kostim i ovaj šminku.